Evo mene opet ovdje u Merkuru, vidite i sami šta se dešava ovdje u ponoćnim satima. Znači, ovi su zreli za noćni tek. Normalno, to su zaradili u... Ne, malo se smijavaju ovi barovi, ali dobro. U Merkuru, ja mislim da su, oni su atrakcija sad trenutno. Evo vidite, ovo je to, ovo je bolje nego igračica i čizeta. Pa ja ovo ne mogu da govorim, stvarno, evo. Sena, ljubav, stek. Sad će bolje Merkur. Ovo ne ide, ovo stvarno. Pogledajte, ovi svi su zamenili i gledaju. Kao da... Ali dobro, naučit ću se i oni. Sve je to u diskoteci Merkur u Boljevcu. Ja da sam vlasnik ovog lokala, ja bi nagradio ove momke, ovog momka i ovu devojku za jedan liter balantajna. Normalno, ovo treba vidjeti Evropa, a ne mi njih da gledamo. To na zapadu nema. Ima, ali treba odvojiti 30 eura za ulaz znamo. Plus čiće po 15, od 10 do 15 eura. A u Srbiji je, pogledajte ovog momka. Vidite, ovo nije prevara, Merkur, bolje vas. Petak, sutra gostujemo u Kladovu, na Dunavu, na Kodri, Hilja Petrava je. Ovo možete pogledati na YouTube ili na Facebook, sutra već. Vidimo se kasnije.